Dobroveče, poštovani gledaoci. Dobrodošli u premijerno, ekskluzivno izdanje emisije Vatreno krštenje. U večerašnjoj emisiji pripremili smo vam neke nepoznate priče jednog velemajstora. Ekskluzivno na Hype televiziji, Kristijan Golubović. Dobroveče, Kristijane, dobrodošao ekskluzivno u našu emisiju Vatreno krštenje. Ja moram da kažem našim gledalcima koji su nas pratili, ti si nama otvorio i prvu sezonu i drugu sezonu i sada ovu televizijsku sezonu na Hype televiziji. Hvala ti puno što si naš gost. Hvala vama što ste me pozvali. Nadam se da sam, ajde, povlačeći tu nogu kao najbolji sa najboljima, doprineo vašem, ajde da kažem, ugledu ili uspehu u ovom što radite. Eto. U svakom slučaju mi volimo da dovodimo najbolje od najboljih, a ti si jedan od njih i definitivno imaš dosta fanova, svojih pratioca koji prate gde gostuješ, komentari se samo nižu. Mm. I ja uvek kažem, kada nema komentara, to je nešto najgore. Najbitnije da ima komentara. Hvala tebi što mi daješ te komplimente i ajde, nisam nešto lažno skroman. Ja godinama, eto, šta sam radio sve i činio, nekako se osporavalo, a uglavnom ostajala je, da kažem, armija ljudi koji me gotivi i koja se poistovećuje sa mnom. Odmah u startu emisije ćemo krenuti direktno, tako su uvek i naši gledalci navikli na nas, a to je da se osvrnemo na taj sukob sa Zvezdanom Štanićem i Filipom Carem. U intervju za Hype televiziju ti si pozvao, da kažemo, Zvezdana Slavnića na neki sukob, ali i Filipa Cara. Pa nam reci nešto više, šta se dešavalo nakon toga? Pogotovo sada u situaciji u zemlji svuda je takva borba neka protiv nasilja. Nasilja uvek ima i na ulici svuda. Ono se, ajde da kažem, može da se suzdržiš od bilo kakvog vida nasilja ako imalo iole imaš mozga. To su ljudi kalibra s kojima nema potrebe da se neki obračuni vrše, ali oni nisu kauboji, mi nismo kod okih korala da možemo da se obračunavamo po ulici. Jednostavno, ja sam pravio show biznis. I onda, hajde dođem, čuo sam tamo, proziva me taj mamlaz zbog nekih k***ica u zadruzi, da bi bio veći alfa mužjak od pravih alfa mužjaka i onda da li je mislio da će time cena da im poraste ako prozove nekog poput mene. Ja sam došao na to završno veče u zadruzi, čisto da ga mračim, da pravim atmosferu kao bit će nešto, u stvari nema ništa od toga. Pa zapravo si njemu onda dizao cenu, jer on je bio, da kažemo, jedan od novih učesnika za razliku od tebe koji si tu stalno bio. Kada je prvi put došao, na primjer, Filip Car u zadrugu i ja sam tada ušao prvi put u zadrugu, meni se on dopao, jer je bio poseban tu, tako išaran, bez veze, a onako Sunđer Bob, neka građa. Meni je bio interesantan i stvarno sam navio za njega zato što je iz druge zemlje, što nije tu već ražvakana trava, nego je nešto novo. Dobro, on zapravo ima što da kaže, ljudi ga i vole i slušaju. Tako je, tako je. Sprdao se on lepo i on je stvarno i energičan i to i eto. Za te, ajde da kažem, devojke ima taj neki otrov i lepo se ponaša do jedne određene granice. Već kad uzme tri zaječarska piva, čovjek menja karakter. Da. Što je jako loše i onda dolazi do svega i svačega. I mislim da u jednoj takvoj fazi blagog pijanstva i neke lažne euforije da je on ipak car, ne po prezimenu, nego po tituli, zaboravio ko je Kristijan Golubović, pa me nagrdio onako bez veze i onda sam samo hteo malo da ga mračim. Da, evo, kad si malo pre baš pomenuo taj otrov za žene, mi moramo i da tebe podsjetimo, ako si zaboravio, da ista ta Aleksandra Nikolić se je vrzmala i oko tebe i vas dvoje ste bili u nekoj, da kažemo, priči tada. Pa čak i Kristina Spalević je povezivana sa carom. Da, Kristina je bila u krevetu kod njega. Ljubakali su se skoro sat vremena. Ona je bila, ajde da kažem, novodošla u pub, pa je kidisala. Ona je na pogrešan način htjela da
da bude tu u realitiju među prvim... Da privuče pažnje. Tako je. I onda to je pogrešan način bio. Ona je došla ujutru plakala, jao, desilo se svašta, bila sam tu, ja sam prvi iz paba prišao i rekao sam, dobro, Kristina, šta je bilo? Nisam ni znao devojku tu par dana koliko je već bila. I ona je rekla, jao, mene će otac ubiti, ja sam legla u krevet. Pa ja kažem, je li bilo nešto? Pa on je nešto radio, malo smo se ljubili, malo pričali, glupost, popili dva piva, on ima taj šarm, tu energiju, ovo ono, rekao, ako ništa nisi uradila, ne boj se. Ako si nešto uradila, posle je nema kajanja. I to je bilo tako. I onda posle, evo, dan danas, hejteri meni, ej, dete je od Filipa Cara, ne smatam njega ni kao mušku konkurenciju bilo čim. Eto je, zato što mnogi smatraju da baš njega prozivaš i generalno ti sukobi nastaju baš zbog Kristine. Ne. To je pogrešno. Prvo su izmislili da je to. Pa su izmislili da je zbog Aleksandre. Da, to sam ja isto pročitala. Ja Aleksandru nisam hteo štapom da dodirnu. Iz dva razloga. Što sam znao njenu prošlost od A do Š. I jako je mučna i gadna. I znam, eto, hajde da kažem, od Gostivara, od Makedonije do Švajcarske, preko splavova po Beogradu i Zadruzi, sve ono što ne bi pas maslo pojeo. A kako ti to možeš da tvrdiš? Jel si to video ili znaš od pouzdanih ljudi? Mene je žao što vi stalno, hajde da kažem, potencirate da pričamo o jednoj devojci. Ona je jako mlada, počela da se bavi prostitucijom. I to je velika žalost. I o tome se ne priča. To je socijalni problem. Ona je socijalni slučaj. Njoj je dato taj nagrad i to da bi se postekla jedna žena da kao ono što je bilo zaboravimo. Ali ne možemo da zaboravimo 90% nečega što je bilo negativno u vašem životu. Ako si ti 10% pokazala ambicije da budeš nešto drugo ili volje, to je onda to da pozdravimo i da je posteknemo jednom nagradom u realitiju, iako je nije zaslužila. Ali, setite se kad sam ja napao nju i rekao, šta se bre tu folira s deki, volim te najviše na svetu, niko nas ne može rastvojiti. Ništa nam ne može biti. Se sećate vi tih momenta? To su svi zaboravili. Niko mi ni napisao jedan post. Je, brate, za onu Aleksandru si bio u pravu. Ne! Znam, Kristine, ali sad kako ti možeš da tvrdiš na televiziji da se bavila p***cijom zato što je prevrala reč? Pa zato što je moj drug j***o i dao joj pare za taj s***. Eto, moj drug je j***o. I rekao je, ako te ona, na primjer, za to tuži, ti kaže, ja ću doći na sud i idemo na poligraf. A ona neka kaže da nije. Pa ja ne mogu, pazite, vi se zezate s Kristijanom svi kao, ajde da kažem, novinari. Vi mislite ovo što ja pričam, dodajem, oduzimam. Da, samo oduzimam. Jer kad bi pričao svima sve istinito i onako kako je bilo, vi biste se ispovraćali na estradu i onda ne bi postojao show biznis. To je sve druga razvrat, pijanstva, skandali. Jedna, ajde da kažem, devojka se sam uopšte pred svojim mužem na pola metra. Čovjek promenio veru, drži dalje njegovu burmu na ruči i normalno spava sa Filipom Carom. I onda se mi čudimo. Pa evo ja znam u mojej zgradi 5 žena koje varaju muževe. Konstantno. A da vidite muževe, Apolonije, idu u teretanu, kajene voze. Pa dajde vidimo gdje su ti muževi, pa da mi vratimo. Pa nije, ali to ti kažem sad kao, jao, pala država, zato što je Kristijan nekom udario šamar, ua, televizija, ua, reality, nasilnici, smrt nasilnicima. Čekajte, ja na semaforu dnevno, svaki dan vidim 10 tuča. Noća sam se vraćao negdje oko 11 sati kući. Na sred Ustaničke ulice stoji besan automobil, 4 klinca u gasu i neki mučenici ih valjda da li čuknuli ili htjeli da prestignu. Ovaj jedan ga drži za grlo, drugi ga šamara. Tu je haos. Hteo sam da stanem, kažem, aj klinci, svako na svoju stranu.
Ali kažem, gdje ću, neko će me slikati, nešto će se... Samo sam prošao, ali unapred sam stvorio sliku šta je tu moglo da se desi i šta bi moglo da se desi da ne daj Bože neko izvadi neko oružje ili da bude dobro. Kada smo kod nasilja, ti si radio na Red televiziji i za medije si izjavio, zbog arlaukanja na meni i moju najgledaniju emisiju je izvršen pritisak na Pink da mi daju otkaz kada imam malu bebu od 6 mjeseci i trudnu ženu. Tako je. Šta je bilo sa tim? Da li si zaista zbog tog nasilja ti dobio, tačnije zbog tih protesta? Naravno. Po meni Željko Mitrović je kapitulirao. Kao čovjek je kapitulirao jer je govorio meni karton, opozicija ne može ništa, ali desilo se nešto drugo. Promenio je naziv reality show. Zamislite, vi prekrstite zadrugu u Elita 7. Dobro. I šta je time postigao? Elita, prvo, oni ljudi unutra nisu elita nikakva. U nikakvom smislu. Drugo, zašto menjaš ime? To bi bilo ko Coca-Cola da je izašao narod na ulici i rekao puno šećera imate, puno šećera imate. Vi zarađujete, mi vas pijemo i vi zarađujete. Pa što me piješ? Ne moraš da me piješ. Ja pijem Coca-Cola Zero. Onaj ko ne voli uopšte Coca-Cola, pije džus. Pi vodu, bre čovječe. Ali Coca-Cola kao institucija ne želi ni da čuje o bilo kome reč. Jer onda se podvoravaš tim ljudima. Šliktaš na neki način ili menjaš dres. Menjaš boju, menjaš naziv, menjaš ime. Kristijan ti je najgledaniji na Red TV. Najbolja emisija koja je usponu, nikakvu padu. I ti prosto čovjeku kaže, znaš šta, prekidamo emisiju zbog čega? Zašto? Zato što pričamo i edukujemo takve i slične da se ne drogiraju, da ne piju, da se ne tuku, da uče školu, da idu u sport. I sve ono što kažem u mojoj emisiji je osnov kako ne treba da se ponaša, jer iznesemo priču iz života, realno, ne reality priču ovu pola-pola, nego pravu priču koja se dogodila, gdje je žena sa trećeg sprata pobjegla od sileđija, polomila ruke i noge i bogalja došla kod mene u emisiju da to ispriča. Pa ne propagiram ja silovanje i skakanje bez padobrana sa zgrada, nego ja hoću da kažem, jel vidite ovu ženu kako je prošla? Devojke, ne idite u tuđi stan sa 3 muškarca. Nemate tamo šta da tražite. Jel ćete biti... Da rezimiramo. Tvoja emisija je ukinuta, tačnije ti si prekinula saradnju sa Mitrovićima zbog sadržaja emisije ili zbog pritiska publike? Zbog pritiska karton opozicije. Ne publike. Publika je pokazala po pregledima i rejtingu da smo mi gore. Da. Kao i ova emisija, ako bude imala 150-200.000 pregleda. Pa nisu to hejteri gledali, oni koji nas ne vole. Pa i hejteri gledaju. Koji su želeli da vide šta je. Onda 1% ti kojima se ne bude svidjela ova emisija, pa promeneš drugi put kanal. Da. Ali vi da kapitulirate zbog njih, zato što vam je Kristijan bio ovdje i na neki način im otvorio oči šta valja, šta ne. Ako mene pitaju, jesi ti nasilan prema Filipu Caru? Ne, sprdam se sa čovjekovim strahom. Jer znam da je zec da zbog mene ne sme da dođe pred mene i da mi kaže ej, izvini ili ej, ja sam to rekao, evo me. I ja se na kontu toga sprdam i sada veliki Pink kaže jao, ti dolaziš tamo, praviš nama probleme, šta hoćeš da biješ Filipa Cara? Pa to vi možete mozgovima vašim da razmišljate, a ja mojim mozgovima pravim sprdnju. I uvek ću praviti ceo život sprdnju, jer sam jednostavno dominantan. Može mi se. Da rezimiramo, ti nisi pravio sa čekušu za Filipa Cara ispred Pinka ili jesi? Ljudi, da vam objasnim ja jednu stvar, pošto vidim da ste neobavešteni. Čovjek kad pravi sa čekušu, nosi masku, krije tragove, nema telefon kod sebe, nema baznu stanicu. Ima rukavice hiruške ispod onih skijaških. Da bi barutne čestice, krv, dlake, sluz, bilo šta,
ostajalo na robi koju će posle zapaliti i onemogućiti tužilaštvo, policiju, sudove da otkriju njegov zločin. To je sa Čekuša. Evo, sad da znate, operativno da vam kažem, ako hoćete nekog da ubijete, da prebijete ili sačekate u Sačekuši, ne sme niko da zna da to radite. Problem je kod nas, mi smo bez znakinje. I sada je to, šta je sada problem? Što oni naprave famu. Kristijan došao ispred ovoga Pinka sa Čekuša, Aleksandri, Landar i Pišore i laku karača Filipu Caru. A čekaj, mene sad jedna stvar zanima. Kako je moguće, evo, pričalo se da je sa Čekuša u pitanju. Kako je moguće da se Aleksandra pojavila, a car ne? Peldirao neko Aleksandru? Da, ali evo i Aleksandra bi mogla isto da se uplaši. Eto, Kristijan Golubović i dolazi da... A zašto da se uplaši? Zašto bi se uplaši? Šta je meni Aleksandra Nikolić uradila u životu? Ništa. Šta sam ja njoj nažao? Osim što sam punim pravom u realitiju rekao ko je i šta je. E, si čepila onu stvar, trljala se o mene tamo, dahtala. E, sam ti rekao čao. Nisam je obraćao, beži bre od mene bre. Djevojko, znam tvoju prošlost, čovek me nazvao sa autoritetom i rekao, ulazi Aleksandra Nikolić, ja rekao, znam ga ko je Aleksandra Nikolić. Pripazi tamo na nju, slušaj bre, nisam ja čovek kao vi sa rukavicama staklene vitrine i sada ona je figurica Swarovski od kristala i ovih cirkona, pa ja moram da je gladim i da je čuvam. Ona će se čuvati sama. Ona može da sačuva pola države tu muške od meni i od tebe. I ajde, ja sam tu u blažoj formi rekao za crnim stolom, nisam hteo da je ofiram vamo tamo. Znam ja i starce i bogavce koji su bili sa njom u periodu života kad je ona zaista roptala za nekim lepim životom. Jednostavno nije se snašla, ušla je u vrtlog. Prostitucije noći, kafančuga i birtija. I ja to njoj ne zameram. Ali nemoj mi se praviti gospođa preko pravih gospođa i patetično, demagoški. Jao, jadna, ja više nisam k***a, sad ću biti svetica, idem u manastir Žiču. Pa nemoj bre, po Bogu, znamo te. Ovako se okreneš, jer takav si ti žene. Ti si tako rasla, tako si porasla i možeš u staroci aj da koriguješ te afinitete prema tim negativnim stvarima, ali ne možeš da se promeneš to tamo. E tu je sumnja ljudi u mene, da sam ja bio kriminalac, ubio, lomio, ovo, ono. E sad kad dođem ispred Pinka i kažem, gde je onaj car što se boji mačke, evo stigo lav, isprdam se, oni napišu, Kristijan došao sa Čekuša caru. Prvo sa Čekuša se ne pravi javno, nego tajno. Dobro, Kristijane, tebi je malo i teže da praviš te sa Čekuša, ipak si ti javna ličnost. Tako je. Pitao si Kristijan Golubović, malo je zezato i sakriti se. Htjela sam malo prezapitam, rekao si joj obavezne su rukavice, da li smo mi spremne za neko sa Čekuša? Vi ste za one lepe sa Čekuša, ono kada dođe muž kući pa mu spremite iznenađenje. Pomenuo si malo pre da se ljudi menjaju, pa se ne menjaju, evo Aleksandra ti kažeš da je ista, a da su opet, da je donekla publika prepoznala to i da je zato pobedila, je li tako? Zato što je ona imala neku određenu promenu koju je pokazala. Da li ti smatraš da se ljudi menjaju? Evo konkretno mislim na Zvezdana Slavnića s kojim si ti u sukobu i u intervjuju si ga čak pozvao i na obračun. Ma nije sukob to, vi ste loši interpretirali. Kako nije sukob, ako nekome kažeš, evo gde živim, dođi da se obračunamo? Ne, interpretacija je bila loša, verujte mi. On je pričao o Zvezdanu kako je neuredan u realiti ubio. Ja sam samo prepričao sliku koju je pokazao Zvezdan u realiti. Tako je. Da je aljkav, da je agresivan, da je tačno to što Ana govori za njega po onome što smo videli u ponašanju prema Ani. Ako Ana tereti Zvezdana da je maltretirao, udaro ovo ili ono, i onda on uzme tepsiju punu pečenja, trgne zube i baci na nju, na ženu koja je bila 13 godina s tobom, onda znači da barem 50% onoga što je ona pričala je istina.
E, sada je naše mišljenje ili naše opredjeljenje da li mi verujemo, ne verujemo u onih drugih 50%, ali ono što vide naše oči govore da je agresivac, da je neuredan, da je ovakav i onakav. Ja samo to komentarišem. Niti on meni bitan u životu, niti... Ja imam ikakve ideje sa njim da bilo šta razgovaram na bilo koju temu. Ja sam sa njegovim ocem bio jako dobar. I mnogo saveta i davao i razgovarao satima sa Mokom, koji je legenda, jedan od najboljih playmakera ikada na svetu u basketu i po meni jedan pravi istinski ikona i idol. Međutim, eto, ta fela da ja sam samo izneo neka moja mišljenja. Znači, tati, nemaš sin, ovo, ono, pomogao si, to je sve normalno. Ali sa Zvezdanom nikakav sukob. Dao sam mišljenje i rekao, ajde da kažem, sada možete da izvučete iz konteksta. Ja sam tu u Beogradu, gde mu trebam, dođeš, kažeš, brate, ja sam tu, ne sviđa mi se ovo i ovo, čujem, rekao si za mene. Ali Zvezda neće to da uradi iz dva razloga. Zato što me poštuje i zna ko sam i šta sam. I drugi, što zna da sam u pravu. Što ono što je pokazao on u realitiju, možda i nije on u toj meri. Ali je pokazao. I što onda nije jasno. Da. E sad, idemo na neku totalno drugu temu, s obzirom da si neko ko nema dlake na jeziku i uvek hoćeš da razgovaraš na svaku temu sa bilo kim. Nedavno je u medijima, čak je i Veljko Ražnatović otkrio da ima meč. Ti si u nekoj od emisija za portal rekao, Ceca je sinu pružila i boksersku karijeru, njegovi mečevi su namešteni. Ako su to nekada mogli da rade laici, pa što ne bi Jarkanov sin mogao da ima namešten meč? Da li su njegovi mečevi namešteni? Evo da vam kažem jednu istorijsku činjenicu. U Njujorku je bio meč nekog vrhunskog šampiona i jednog, ajde da kažem, tek klinca u začetku. Sedeli su Al Capone i banda. I brat neki od strica od Al Capone je rekao, $100,000 ću da stavim na ovog našeg. Uhvatio ga je Al Capone za ruku i rekao je, ovdje se kladi i ovdje pobeđuje onaj ko ja kažem. Tih 100,000 će staviti na ovog što je loši, jer on večeras pobeđuje. Pa kaže, zašto? Kaže, iz dva razloga, zato što ja tako hoću i što tako mora, jer svi očekuju da pobedi ovaj što je bolji. Pa da li Ceca ima tu toliku moć? E, gledajte sada. Što ne bi... Ti kad si to izjavio, to je izazvalo stvarno pravi bum. Nema bum. Ako gledamo, mi koji se razumemo i u boks i u sve, tačno se vidi meč koji je čist, udarački, pun energije. Kada je, ajde, sam početak, začetak nekog sukoba između tih boksera, ta cela promocija, to je mnogo lepše nego sam meč. Meč je, da kažem suma sumarum, svog onog show biznisa ispred meča. Zato pravimo. Te imidže, te boje, te zastave, te dresove, te najave, te emisije gde se guramo, te preskonferencije. Ali kad se uđe u ring, vi odmah u roku, kao profesionalac koji se razumete u fajtove, ili boks, ili full contact, ili MMA, vi tačno vidite ko gubi, što gubi, jer je jači ovaj drugi vešti, a ko gubi zato što je došao tu da sparinguje sa tim. Znate vi šta je sparing? Dođete i malo jače sparing, pustiš jednu, dve, zatvara se ovaj, te mlati, mlati, mlati. U jednom trenutku te tako udario da si ti pao u nesvest i mora da ti ona iz Anlave dođu hitna pomoć i da vas odvedu. Pa to onda izazove, čak i da je tako, da je istina, izazove kontraverzu, priče. Ja lično, iz poštovanja pre Markanu, koji je na kraju, pred kraj života bio normalan sa mnom i dobar, čak mi je 50,000 maraka poklonio tada, jer mi je sin bio u stomaku pokojne supruge, on je sad veliki 30 godina, ima Lazar,
bili smo sasvim super. E sada, ja da je on danas živ, pa ja bi mu pomogao da taj njegov sin napreduje, pa makar sve mečeve namestili. To nije fair i sportski. Ali je dobro za kraj. Svaki otac bi to uradio. Zašto bi uradio? Pa uradio bi, jer to radi i u Italiji, radi i u Španiji, radi u Njemačkoj. Pa ako roditelj može da pogura dete, zašto to ne bi uradio? Pa zato vam kažem. Sada, kaže, izazvalo je bum. Šta imate da izazove bum? Pa zato što se priča da je namešteno. Pa ja bi sutra na mom Lazaru ili mom Konstantinu ili sljedećem kako se bude zvao, ja bi mu dao dušu samo i svašta bi uradio, naravno, ne na štetu drugoga. Da. Na štetu mog džepa, na štetu moje, mog truda i rade ili veze. Dobro, ali toliko dugo si na estradi, svestan si kad izađe naslov, Ceca namešta mečeve Veljku, kaže Kristijan Golubović, nije baš naivna priča. Pa takođe i za me. Ja nisam direktno rekao, ali ja ne znam da se namestio meč. Ja ono što vidim, mogu da kažem moje mišljenje. Ovaj meč je okej, ovaj meč, brate, vidi se da je namešta. Ja sam čuo sve pohvale za Veljka da jako trenira, da stvarno voli boks, da stvarno se trudi ovo ono, ali već... Ali ko je poenta ako mama mora na kraju da plati meč? Pa ne verujem da mama plaća. Ko plaća? Pa to simpatizeri od Arkan je zaslužio za života, ko koji nije zaslužio to koji je zaslužio. Od mnogo ljudi da okrenu telefon iz tog sveta koji su tu da pomognu njegovom sinu da uspe da pobedi, na primjer, nekog Italijana, nekog Španca ili nekog Rusa. Što da ne, ja ne gledam to kao kritiku. Sada sam ja neki sportski čist. Ja sam namestio svoj meč sa šipterom, ali sam uzeo 250.000 evra. I obezbedio sam moje dete u Kraljevu. I briga me šta će neko da kaže, nisi na mesti, on te prebio. Bato, ja sam pare uzeo. Ja sam mom detetu kupio stan. Uredio ga za 150.000. A ti, papa, pričaš šta hoćeš, bre. Meni ovdje uđe, ovdje izađe. Ako ti hoćeš, daj ti ko šiptar 50.000 da dođem na meč, pa ti mene tuci kom. Evo ja sam htjela da postavim sljedeće pitanje. Sljedeće pitanje je mene lično što je zanimalo i mnogi gledalce zanima također. Da li je Kristijan Golubović ikada dobio batine? Ja mislim da smo upravo dobili odgovor. Ja na ulici nikad nisam dobio batine. U zatvoru nikad nisam dobio batine ni od stražara ni od zatvorenika. Imao sam sigurno 500-600 tuča, što masovnih, što jedan na jedan, što jedan na pet. Nikad. Jedan na pet. Čak nisam izvukao deblji kraj. Desilo se da skoči cela soba na mene, da mi je iscepana arkada, nos, da sam, ono kažem, plav. A nikad u životu nisam šio glavu. Nikad u životu nisam šio facu. To vam je jasno. Ne možete vi da se bijete 500 puta, a da vas niko ne ogrebe. E, ali što mene zanima, iskreno, kako jedan čovjek skupi hrabrost i krene, na primjer, na petoricu? Šta je tebi tad u glavi? Šta vi na petoricu? Petorica krenu na vas. Dobri, šta je tebi tad u glavi? Ja sam doživeo, znači, ulazim ovako u predprostoriju, u zatvoru. I to su me Nemci s onom injekcijom, beton šprici ili moditem depo. Bukvalno od njega ste robot. Ja stojim ovako, balavim. Samo vidim ovako crne utvare i kako čujem du-du-du-du-du-du. Ja onako u onom bunilu skačem, neku stolicu bacam i neko staklo. Povredio sam nekoga. Posle 5 dana, jednog po jednog, ja ih slažem kao drva. Neki Crnogorac, neki Poljak, neki je tamo bio iz Zenice, neki ovaj, neki onaj. Sve kako godine prolaze, sam uspeo nekoga da navatam i ajde da kažem da mu se osvetim za taj jedan udarac koji meni ništa ne znači. Imao sam malo plavo ispod oka. Mislim, 5 ljudi skoče na mene, onako drogirano i kao, jao, prebili smo Kristijana. Oni udarili, ovako, ko žene, udarile po jednom i pobegli ste sobe. Zato što sam ja odreagovao i to ne možete da nazovete dobio si batine. Nego si pretrpeo napad u kome si prošao,
kao pobednik. Solidno. Ma dobro, kao pobednik, ako je protiv njih petorice na kraju. Ja znam sa Šiptarima kad sam ušao, njih 50 na 7, ja sam 100 puta uboden nečim. U telu, u mišić, u kost. Ja sam bio na klinici 3,5 mjeseca lečen pod najgorim terapijama antibiotika i ovih analgetika. E, to je napad. Da, da. I opet nisam izgubio oko, nisam izgubio zub, nisu mi šili glavu, ruke su mi pokidali, stomak, tu sve po butinama, debelo meso, leđa, okej, ali... Preživeo sam. Da. Tako, najbitnije je preživeo sam. Sada krećemo na našu prvu rubriku koja mnogo zanima naše gledaoce, a to je udar sedme sile. Kaže ovako, navukao se na kocku, nisu mogli da ga isteraju iz kazina. Kristijan Golubović bio u kandžama poroka, Kristina očajna. Da li je ovo istina? Pazite, Kristina je bila očajna jer sam... joj je rekao za priču da sam otkrio sistem jer sam na električnom ruletu zaradio ovaj 1 000 000 dinara. Uh-huh. Ispe 6 puta. I sada to mi se osladilo, provalio sam može neku šemu. Može 1 000 000 da još jedno. Međutim, vlasnice, da li ti kladionice to, provalili su ja da dolazim, uh-huh, da udaram najjače moguće. Naštelovali su aparate i ja sam u zadnje vreme izgubio negdje oko 500 000 – 600 000 dinara. A šta je onda problem? E sada, Kristina kao žena koja brine da ja se nisam navukao na taj porok, kaže, dobro, ajde, tada si uzeo, mislila sam zezanje ovo ono, ali sada da ideš tamo da pokušavaš da im opet uzimaš pare na taj način, nemoj da ti skapiram. Jesi ti kockar ili ovo ili... Ja kažem, Kristina, ja sedam zato što u zgradi ovo, vamo tamo društvo, kaže dođi do ove ili one kladionice, znaš tu im kao ima mnogo više ljudi i vamo tamo, diskretnije od normalnog kafića. I onda se nađemo tu, pa ja cepnem ono ovo, zezam se, čak neko ko igra pokaže mu sistem, jer kad znaju da sam ja tu, oni valjda štelite. Mnogi to znači da s obzirom da Kristijan Golubović ima ta moralna načela, nema alkohola, nema kocke i onda je mnoge začudilo kad to... Ne, pa kad ja kad sam popio 3 piva u zadruzi i napio se, alkoholičar sam. Evo ga, laže da ne pije. Pa ne pijem. Ne volim alkohol. Prezirem alkohol, drogu, čaj, kafu. Sve prezirem. Ali mogu, evo sad vi da me ponudi, daj popijemo kafu macchiato ili moku sa čokoladom. Da, da. Mogu da popijem. Meni se ne sviđa i ja ne pijem kafu. Ali mogu da popijem zbog vas. Rakijicu sa Kristininim dekom sad na selu. Radili smo tamo drva, cepali, spremali za zimu. Kaže, nije ti problem, ali ne moraš da preteruješ, o tako? Ne, popijem gute rakije, ogori mi usta i želudac i da prostite i dupe, ali kažem, nema veze, hajde da ispuštujem deku, da. To je Kristinin deka, tu smo radili kao zdravica neka, da, za posao. A kocka? Da li kocka tu ima granice? Ima, uvek ima, zato što ja nisam poročan. Ja kazino volim da igram hold'em poker. Dobro. Taj i da igram rulet. Ja nikad ne bi igrao one knjige, vočke, black, one jednoruke, džek i one gluposti. Ali rulet se dosta pominjao i tokom zadruge gde je Zvezdan pominjao se ceo stan prokockao. E, ne bi mogao da dođe. Zato što oni su verovatno bili u raljama tog poroka. Ja sad nikad ne bi otišao na rulet 20 dana za redom i po 10 sati gubio pare. Aha. Ja, meni može da se desi da danas izgubim 50 ili 100.000 dinara. Dobro. I onda, a sutra opet? Ne. 15 dana uopšte da ne uđem, da ne razmišljam o tome, jer me ne vuče vađenje. Najgori su kockari oni koji se vade, da, koji misle da će da izvede. Samo ali ja sam u dobitku. Uzeo sam 1 000 000 i pogrešan tajming sam se opet vratio, pa su vratili 500 000 njihovih. Mm-hmm. Dobro, ostalo je 500 000. Pa, potrošeno. E, ja zato kažem, čekaj bre, Kristina, ne kukaš na onih 1 000 000 što sam donao, nego kukaš na onih 500 000 što koje smo izgubili. Koje nisi ni imala, u stvari, pa, od starta. Ma imali smo, nego to su njihove pare. Ha, da. Moraš malo. To je kao i biznis, kad je kocka umerena, kad ti kažeš, evo, odvojit ću
10 soma i tu ću da probam kroz neki sistem, kroz neku šemu da napravim. Ako to može, ako je regularno, može, ako ne, ti se ne vataš kocke. Jer kocke kao i svaki drugi porok, ti uvek gubiš, a ti nisi svjestan toga. Nisi svjestan toga. Idemo na sljedeći naslov. Kristijan Golubović je žestoko isprozivao Cecu. Ona dovodi frajera u kuću, a Arkan je gledao sa onog sveta i negoduje. Ti si to izjavio, to su prelomni. Mislim, da li si to izjavio, evo? Ne. Neko moje mišljenje je, ja sam u tom svetu i takav neki karakter imam što se tiče žena, kad je žena, ne bi trebala nikad u životu, nakon moje smrti ili kad ja nisam kući da dovede nekoga od muškaraca u kuću, a da ja ne znam ko je to, kakav je to čovjek i tako dalje. E sada, pričalo se sve i svašta, da je dovodila frajere u kući poslije njene smrti, ovo ono. Posle njegove smrti. Ja da se ne foliram, ja znam na estradi svako ko je s kim spavao i koliko puta i u kojoj pozi i sve, jer mi nekako, prijatelj ima prijatelje, a prijatelj ima kumove, a kum one tamo i kum ove vamo pričaju malo više nego što treba. Mi koji smo u gradu, matični u ovom gradu i 30 godina smo na asfaltu, znamo kako mirišu kuhinje i WC i svakoj javnoj ličnosti. To što oni misle da ako im ne uđete u kuću da ne znamo ništa. Mi imamo iz prve ruke informacije o svemu. Ako ti dovedeš frajera, znači ne prijatelja, nego frajera s kim se ljubi, s kim vodiš ljubav u kuću gdje je živeo jedan takav lik, kao što pričaju, i da popije piće, ja mislim da onaj čupa kosu na onome svetu. Aha, znači to je taj kontekst. E, to je taj kodeks, ne kontekst. Ne, hoću da kažem, iz konteksta može da se izvuče. To da Kristijan kritikuje Cecu što dovodi frajere kući. Ja mogu da kažem, a ti si se pozivao na kodeks. Bilo šta onaj misli na onom svetu kad ona približi frajera na piće kući, a kamoli da spava s njim u rođenoj kući ili nešto drugo. E sad ljudi svašta pričaju, ja mogu da saznam sve i svašta, ne bavim se tuđim životima, daleko bilo iz poštovanja prema njemu, njegova žena, njegov izbor, pa neka radi ona šta misli da je najbolje. Njega više nema i to se ne računa sada, izgleda. Idemo na sljedeći. Skandal. Kristijan Golubović pokušao da ukrade igračke i pelene, zaustavilo ga obezbeđenje sve dok sve ispričao. E to, po portalima je to bio haos. Ti si se više puta oglašavao i s nama dvijema si komunicirao više puta i objašnjavao, ali stalno se provlači ta priča da tebi nešto treba, da si ti propao, da ti sad ukradeš. Pa su bili neki parfemi, pa je bilo svašto nešto. Evo ovako. Kako komentarišeš to što se večito potencirano na tome da si ti kriminalac? Da kršiš zakon? Pa zato što 17 godina nisam pravosnažno osuđen u inostranstvu, i čak možda i više, a od 2010. u Srbiji nisam pravosnažno osuđen ni za što, nisam ni odgovarao, ni krivično. Znači mora da mutiš nešto ako nije? Ma ne, znači šta, oni ne mogu da jednostavno akceptuju to da sam ja završio sa tim pričama. Sa tom stranom, tamo stranom. Pa da, ne želim uopšte da rizikujem, svestan sam robije koje mogu da dobijem za bilo kakvo krivično delo ovdje u Srbiji, tako da u Srbiji ne bi ništa radio. A to što ja sad ovu čašu sklonim na jedan perfidan način, što je uhvatim bilo kako i sklonim je ovdje i ona je ne vidi, a ti gledaš, i sad ona stoji tu i ona je ne vidi. Ja ću da čutim, ja čutim. Razumiju. Ja ništa nisam videla. I ona ne može da vidi tu čašu ako ja ne želim da je vidi, razumiješ? Ne vidim ja. Ja ću da je vratim ovdje isto tako. Ništa nisam. I onda kad se dešavaju te stvari onako po defaultu, jer sam kleptoman i zezam se, ne zato što nemam novca, nego zato što mogu i što se sprdam. Što sam ja takav. Ajde da kažem, lucidan. Ali što pelene? Znaš da si poznat? Ne, nikad u životu pelene nisam. E to pa... Ne, pa to su priče. Pa znate kako, kad sam ukrao pelene, onda su izašli hejteri, kaže, krade paštete, krade kobasice, ovo ono.
Imamo još jedan naslov. Kristijan Golubović tvrdi da mu je Željko Mitrović dao otkaz. Imam trudnu ženu i bebu od 6 mjeseci. To smo prošli, ali to su neke od teme i od naslova koje su bili najefektniji i koje su odjeknuli u javnost. Da li ste ti i Željko Mitrović u svađi? Ne, nismo. Mi smo seli i pričali. Bilo je zadnje u nizu i obećanje i dogovor da Kristina sa detetom uđe i napravimo jedan darmar na jedan poseban način. U elitu, je li tako? Znači, da, trudna Kristina da, sa detetom. Tako je. Međutim, čovjek, što vi kažete, ali se menja ili utiče neko i nešto na njega, pa to na jednom ispadne, puj pike ne važi. Ja nisam takav čovjek. Ja Željka Mitrovića nikad nisam prodao. Kad me je zvao, uvek sam odbio i nešto jače i bolje zarad, ajde da kažem, zajedničkog interesa. Jesi me pozvao, cenim te, poštujem te, izašao si mi u susred, izlazim ja tebi u susred. Da. Ali nikada, kad mi kažeš nešto, bit će tad i tad, to i to, nikad nisam odstupio za minut. Uvek sam bio pola sata pre tog datuma, pre tog termina, pre tog dogovora tu. Da. A ja sam ispaljen mnogo puta. Pođimo od farme, pođimo od zadruga gdje sam dobijao diskvalifikaciju za nasrtanje na neko. Da, neke gluposti su bile. Dobro, s obzirom dobro gluposti, ali ja sam izgubio novac i pobedu. Ja sam izgubio šansu da moju ženu i moju dete nahranim. Tako je. Na pošten način. E, to im ne valja. Zašto? Zato što sam ja nasljednik. Pa, gospodo sa Pinka, ako hoćete vi da se operete preko Kristijana Golubovića, onda mi kažete, ne želimo te više ovdje, jer ti si previše nasilan, a nije nasilna Miljana Kulić koja teškom telesnom povredom i litrom krvi prebije nekoga i ostane u realitu. Okej, ako je to taj razmjer, i ako sam ja, pored mojih očiju, slep i mozga glup, onda okej, vi prodajte tu priču, vama odgovara to, nema Kristijana koji vam pravi haos od šoa i ludila, onda nije problem. Ja ne bavim se s time. Ja odem na drugu stranu i pravim sebi novac kao što sam živio i pre Pinka, i tokom Pinka, i posle Pinka. A daj ti smeta što su, na primjer, sa televizije Pinka tebe uklonili kao nasilnika, a ostavili maltena do samog finala Zvezdana Slavnića koji je bio u zatvoru zbog ubistva? Ne, bitan je rejting u tom momentu. I to je jasno za sve televizije, ne samo Pink, nego i vas i bilo koga. Sad ja ako sam nasilnik koga je oterala Pink televizija, a vi ste me kao takvog nasilnika prihvatili i doveli u intervju, šta ovdje, da propagiram, samom svojom pojavom ili autoritetom Kristijan Golubović je bio na hajpu. Ja vama sada kao donosim loše, ali ja se navodim kao nasilnik. Televizija Pink je potvrdila mojim otkazom da sam ja nasilnik, da sam ja negativan po... A šta kaže rejting? Šta kaže narod na ulici? Meni niko nije rekao, ua Kristijan, ja sam došao ispred Pinka sa majicom dežurni krivac. Meni niko iz opozicije nije rekao, ua nasilnik, ujebi ti majku. Ne, rekli su, jesi došao, kaže, da ovome i ovome. Ja kažem, ne. Niti prodajem njega, nisi sam sa vama. Ja sam Kristijan Golubović koga ste vi okarakterisali kao nasilnik. Evo sam ja ispred vas, linčujte me. Tako je. S obzirom da si rekao da si lojalan i da nisi prodao Željka Mitrovića, da li smatraš da je Pink i Željko Mitrović da su prodali tebe? Pa u neku ruku jesu. U neku ruku jesu. Čim ti uzmu pošten hleba iz ruke, bez ikakvog razloga vidnog, zbog ideje karton opozicije da sam ja loš po mlade u Srbiji. Pa ja ne znam zašto se onda stotinak dece svakodnevno slika sa mnom, izgovara moje fore, zeza se, a nisam čuo ni jedan kome sam ja ono kao neki uzor, da je kao onaj mentol što se kupu u ladnoj vodi i po tome mene video kao uzor, ubio nekoga i oni optužili da je inspirisan sa mnom, uzeo automat i pobio ljude u Mladenovcu. Ok, idemo na sljedeću rubriku koja je, čini mi se, omiljena
Upravo zato što ti na ovaj način komuniciraš sa gledalcima. Tačnije, čitamo komentare. Sljedeća rubrika je YouTube kanaljenje. Idemo na prvi komentar. Gotovo. Ovaj treba da dobije Nobelovu nagradu za laganje, a ako nema, da je uvedu. Da li ti smatraš da si ti kandidat za Nobelovu nagradu? Pa pazi, za Nobelovu nagradu da te degenerike napokon ubedim da je ono što pričam ne istina, nego surovi život koji smo živjeli svi mi. Ne samo ja, nego stotine momaka 90-ih koji više nema. Oni su umrli, oni bi pričali danas, ali oni su pobili. Znaš kako, Kristine, ja sam više puta, i bio si naš gost više puta, ja sam više puta razmišljala o tome šta to ljude navede na to da smatraju da ti lažeš. Ja mislim da je ljudima jednostavno nemoguće, ti kad kreneš da pričaš šta si sve prošao u životu, sa čime si se sve suočio, prosto je ljudima nemoguće da si ti ostao živ. Ne, zato što njihovi životići, pošto ja kažem, oni imaju životiće, oni nemaju živote. Ili životarenje koje... Ja sam život do smrti i rođenja prošao 100 puta. Meni ne može ništa ni lepo ni ružno da se desi i da mi iznenadi. I onda kad Kristijan dođe i priča na televiziji gdje je torbu sa 5 miliona maraka od 100 kila vuko na endurama i iznosio iz banka Nemačke. Da, to je film. To je njima hit, ono. Pa neko to gleda samo na filmovima, Kristijan. Pa naravno da gledaju na filmove kad imaju male životiće. Kad čeka 15. mamu kući da uzme penziju. Da. A kad ja uzmem i dam za pišljive patike 500 evra jer mi se sviđaju boje. Samo zato, boje. Pa, boje ti se sviđa. A zašto još kažu, to sad mnogi gledalci komentarišu, a sada je mimo ove teme, kažu da Kristijan Golubović prepričava teme drugih osoba iz, vidimo, Sučitelji zato što je on preživeo, a oni nisu. Pa vidite koliko su to umobili. E, ali sigurna sam da si video te komentare. Pa ne, ne pratim, ja nisam jedan video klip sa mnom, sem kad mi pošalje neki novinar da me pita za mišljenje, ili Kristina ili neki drugi. Si vidio ovaj šta kaže za tebe? Ja te mediokritete. Pa vidite ko mene proziva? El su ćelavi, el su krezavi, el su podbulo debeli, jel su neki iskrivljeni. Ja nisam vidio jednog zdravog, pravog autoriteta ili neku važnu ličnost. Svi neki narkomani, masni, našmrkani, iskrivljeni. Ja nisam vidio jednu ljudinu da izađe i kaže, Kristijan onaj, p***da bre, u***vi ga kokera da ga vidim, ne dođe ispred mene. Pa da se nađemo, da se knucamo glavama kovnovi. Onda bi rekao, svaka čast, jedan se rodio. Mene niko za 53 godine nije došao ispred mene i rekao, ti si loš čovek, zato, zato i zato. Nikada, evo nikada. A zato mogu preko interneta da kuckaju? Pa naravno, šta ti treba za ovo? Ništa, jedna tastatura buđava. Od 100 dinara kod Kineza. Dobro je. To ti je dovoljno. Idemo na sljedeći komentar. Krila legenda, djelovao ispred crkve sa majkom, ali nema veze, odmah se ispovedio, pa on to može, pravi vernik. Ti si govorio o tome već. Da, kreteni, kad bi znali da je moja majka pragmatični don bila, da je bila narkodiler, što sad mogu da kažem, jer je mrtva i ne može da bude, i sramota ovo državu da bude, pošto nije imala mozga da to skapira i da je uhapsi na vreme, nego su sina njenog optužili za to, a njoj su dali odštetu i posle 8 meseci zatvora još platili, što je kao nevina bila u zatvoru. Ja sam imao 2 solucije kad sam pao, kad su meni nameštali robiju preko moje majke, za koju su znali da petlja sa tim stvarima, i to nije petljala ona, nego neko iz naše, ajde da kažem, iz njene uže okoline, od tih unuka i dece, i ona da bi vadila njih, kestenje iz vatre, kao svaka prava majka lavica, ona se upustila u kriminal. Moja majka je bila jedan čovek koga su svi znali, respektovali, čuvena mima, koja je mogla vama da sredi bilo kakav dokument, bilo kakvu kombinaciju, bilo kriminalna, bilo pravna, bilo nepravna, trange-frange, bila je univerzala. I kad su oni mene stavili presušan čin, može sada da uđeš u sup i da kažeš, s ovim nemam veze i da namestiš majku, ili da kažeš jednostavno, ne dajem izjavu.
Ti ideš u zatvor. Ti ne metiš istragu, ne daj mi zemlju. Ja sam znao sve. Oni su znali sve. Znači, nisi oni su hteli mene, a ne moju majku. Ljudi koji su trgovali sa drogom, prodavali očigledno, su dobili po 3 godine. Ja sam dobio 14,5. To nema na mapi pravosudnog sistema. I ti si bio u zatvoru 14,5 godina? Ne, ja sam bio 8. Što je najgore. Bez jedne krivice, bez jednog miligrama nađene droge kod mene. Ni ispred crkve, ni bilo gde. No ja bi nju odmah odrukala. Mene? Ne, ona misli na mene, da hoće mene da druga. Ma dobro. Ne, ne, ja nju neveram, ja odmah bi. Biraš kojim putem, ideš vamo ili tamo? Kako da namestite rođenu majku, priču sve gluposti. Ja u crkvi djelo. Pazite, od toliko mesta na svetu, mi ćemo da djelujemo u crkvi. Ja nisam narkodiler. Da mogu da budem, evo sad kad izađem odavde, 2 telefona, kilo ovog, 5 kila ovog, 100 kila ovog, koje god ćeš. I žuto, i belo, i zeleno, i naranđasto, i kako hoćeš, poseljački. Ali ne bavim se time, ne bavim se, imam averziju. Ja bih voleo da sam Bog 5 minuta da ubijem sve narkomane. Eto, toliko prezirem narkomane. Jer nisu ljudi, lažu, mažu, uvek te prodaju na kraju. Pa sve zbog droge. Oni su kao porodični, oni su kao ovo, kao ono. Ali oni su truli u duši. Nije narkoman, ne može da bude čovek dobar. Nikad, ni jedan na svetu. Tačka i kraj. To je moje mišljenje. I zato mi ne da to da budem diler. I ne trujete decu na ulici, nemojte da ste u zabludi. Truju se loša deca koja žele da budu narkomani. I to nemojte da prodajete više priču kako se po školama truju deca. Ne, dileri ne truju decu, nego truju lošu decu. E to treba sprečiti. Da deca budu loša deca i da se odaju narkomani. Idemo na posljednji YouTube komentar. Jesi li ti to krile od sina ime prešarao na ruci? To je bio komentar, ja sam se šokirala kad sam vidjela taj komentar. Jesi ti uopšte imao ime sina? Imam i dalje, Lazar. E pa zbog da je bila kameru. Ne, ja sam prešarao, ovdje je bila Ivana. A, Ivana, žena. Ivana i veliko srce. Iz poštovanja prema Kristini, ja sam prešarao... E, pa to je neki tvoj fan koji je verovatno vidio da si ti nešto prešarao. Ne, L-A-Z-A-R. Tu je Lazar. Ovdje nekad bila Zorana, pa je i ona prešarana u mog sina. A ovdje je bila Ivana sa velikim srcem, bila i Suzana i Danijela, sve sam ja to prošao. Dobro, jasno, pa naravno. I ja sam to prešarao, napravio taj neki kao ajde za rukam. I Lazar je uvek u srcu. Svaka čast na tome, to se zove poštovanje prema lepšoj polovini. Pa ne mogu ja da nosim sad ime i prezime ili lik moje žene, spavam sa drugom ženom. Kako bi mirno spavao, to je pitanje poznajući. Da li bi spavao znajući Kristinu? Znajući Kristinu, bati ne sledi. Čutek, čutek. Idemo na posljednju rubriku. Sljedeća rubrika je Vatrena stihija. To je 5 brzih pitanja na koje će nam Kristijan odgovoriti sa da ili ne. Ili ipak neće. Ukoliko ne želiš da odgovoriš na pitanje, stop taster i to je to. Prekidaš nam emisiju. Ali samo sa da ili ne? Sa da ili ne. Samo sa da ili ne. Ok. Idemo na prvo. Brzinsko. Da li si prevario Kristinu od početka vaše veze? Ne. Drugo pitanje. Da li si ti lopov? Da. Treće pitanje. Da li postoji veći kriminalac od tebe? Da. Četvrto. Da li viđaš ćerku? Da. I posljednje pitanje. Da li postoji delo za koje nisi odgovarao? Hvala ti puno, Kristina, što si bio naš gost. Nama je uvijek bilo zadovoljstvo i nadam se da je tebi bilo prijatno. Jeste. Bilo mi je prijatno. Nekako ja širi i odgovaram i to. Navikao sam tako, eto, da dominiram u dijalogu, ali nadam se da vam... Zato uvijek nama zadovoljstvo da te ugostimo, jer nikad nam, nikad kraja emisiji, kad je s tobom. Hvala ti puno. Hvala ti puno u naše ime. Hvala vam što ste me pozvali i hvala vašim gledalcima. Hvala ti u naše ime i hvala ti u ime Hype televizije.